Oni to sami otvore. Pa oni sami bog tu uleću jebate. Kako su uigrani jebate, se ono vidiš, vidiš kako Kako je mama daleko ošla. A zato ih je tu malo pričekala. oni plivaju uzvodno, a lakše mi pod vodom plivat. Ajma, nije, ne znam. Da. Može nešto love. Ili si igre. Pa može love da. Može učut. Nemoj. Koliko ih je bo? Pusti patke na miru. Jebeno se svi isto kreću. Vidjela ovaj je neki I svi skunte se jebeno svi isto kreću. bojkotirani. Izađe van, Malo se malo nešto slika osuši. da se osuši i uskoči van i tak svaki radi jebate. Pogledaj kako to igra. Vidi se. Šta će svaki ustat? Da, Tak treska je guzica. da. Vidi ga što Ovaj je nitro, pukao da. ovaj. Vidi ga što Da. je otrčao ovaj. On se trka. Letio. Kad neki krenu zranjati, onda svi se, zar ne? A čekaj, ono tamo mama njihova. Valjda. Pa da.